Što radiš? Pedro, evo igram tenis. Što misliš da radim? Probavam hranu. Dobro, ali niko ne smije dirati hranu prije eventa. Jesi li oprao ruke? Da, gospod šef. Ne znam... Delfi, želiš li probati koje od ovih jela? Puno sam kuhao, ali vrijedilo je. Od danas navečer Roller otvara svoja vrata gurmanskoj kuhinji, a ti ćeš biti, eto, moja muza i inspiracija. Pedro, jesam dobro čuo ili si rekao Delfi da proba? Ja sam htio probati i nisi mi dao, a najbolji sam ti prijatelj. Niko, zar stol broj 2 nije tražio sok? Da, gle, mašu ti. Ajde. Kasnije ćeš mi reći. Ajde. Odakle želiš početi? Ne znam, sve je jako lijepo. Bilo bi mi žao uništiti dekoraciju. Radije ćemo to za kasnije. Ne brini se, ima toga dosta. Tako da, probaj što god želiš. Hoćeš ovaj? Kako ti se čini? Super. Znao sam da će ti se svidjeti, ali to ne bi uspio bez tebe. Mi smo super tim, Delfi. Daj, ajde, probaj još nešto. Ej, Pedro, trebaju te na stazi. Na stazi? Da, hitne, ajde. Dobro, Ajde. Evo idem. Idi po stvari, tamo su. Ja mičem ovo. Brzo, Jasmin. Joj, koja nervoza. A što, pustimo to jer će se vratiti i vidjeti nas. Prijatelju, nema šanse. Ne želim da mu lažeš, ne. Samo mu nemoj ništa reći. To je ista stvar, Delfi. Želiš mu napakostiti? Ne, skroz suprotno, želim ga spasiti. Spasiti od čega, ne razumijem. Od njega samog. Ili ti je fino ono što si probao? Ne, Delfi, ali prijateljstvo ima pravila. Ako ti je stalo do Pedra, idi do njega i reci mu istinu. Dobro, ali nije uvijek istina najbolja opcija. Ne razumijem. Radije ćeš ti ispasti lažljivica, nego da on ispadne loš kuhar. Da, ne znam, kasno je. Događaj već počinje, Niko. Ako ne želiš da se Pedro osramoti pred svima, pomozi mi. Dobro, ali prvo mi reci jednu stvar. Okej. Zašto radiš sve ovo? Zašto bih to radila, jer ga volim? Što? Da, Što si rekla? Da. To radim jer mi je Pedro prijatelj. Ne, Delfi, što si prvo rekla? Da ga volim. Da ga voliš? Da. Baš romantično, što ne kažeš? Gle, računaj na mene za što god treba. Dobro, ali sad je kasno, već sam gotova. Ali obećaj mi da mu ništa nećeš reći. Dobro, obećavam. Što ništa? Ništa soli. Ne treba soli jer je sve dosta slano, ali je super. Probao si hranu? Da, stavio sam sol, stavio sam ljute paprike. Jako je posebno.